Aca Cvetković, sad ću ovako počnem razgovor s tobom. U nekoj istoriji Radničkog nekako se niški futbaleri ovde nisu do kraja dokazali. Tu i tamo, možda Čeda Paunović i još neko, došla se vas dvojica i prema prvim utiscima rekao bih da će ti prvi demantovati ovo što sam ja rekao. Pa, uklopio sam se brzo u rad, uslovi za rad su odlični, tako da ekipa i drugari brzo, znači kao što sam rekao, igra, šef što traži, brzo smo to primenili na terenu. Znači, za nekog dobrog igrača kad uđe u neku ekipu, znači to sve lako dođe i izrazi svoj kvalitet. Radnički je do sada bio tvoj rival, tvoj protivnik, sada si deo ovog kluba. Jesi očekivao da je ovako pre nego da dođeš ovde? Pa nisam stvarno očekivao. Nisam se nadao. Ambicije su da se osvoji prvo mesto? Da, čim su me ljudi pozvali i pokazali svoje ambicije, tu sam prihvatio da pomolim klubu za ulazak u viši rang. Jesi dobro primljen? Da, brzo sam se prilagodio u i uslovima. Sad će biti protivnik Nišlijama, šta kažu oni za tvoj dolazak ovde? Pa iskreno nisam razmišljao o tome i ne znam, vidjet ću. Tamo gde igraš, tu je najbolje. Da. Neka se srećom. Hvala.